Dragi Partizanovci, dobrodošli u još jednu posebnu, specijalnu, meni najdražu epizodu Partizanovog podcasta. Moj ime je Ognjen Radosavljević, a moj današnji gost je čovjek bez kojeg se Partizan ne može zamisliti. U pitanju je naravno veliki, najveći Saša Ilić. Dobrodošli. Bolje vas našao. Mnogo si mi ishvalio. Za početak da vidimo, da krenemo od najaktuelnijih stvari. Pre svega, kako ste, kako prolaze pripreme, pratimo rezultate u Bugarskoj. Sjajno prvo mesto ispred Ludogoreca koji videli smo, to jest video je večiti rival koliko su zapravo jaki. Pa dobro, ajde od početka. Što se tiče ovih priprema, mogu da budem zadovoljan. Nemam puno povređenih igrača, mislim da smo na dosta dobrom fizičkom nivou. Sad imamo neke određene probleme u ovim prijateljskim utakmicama. Odigrali smo 3, 2 smo izgubili, 1 smo pobedili. Ja uvek volim da pobeđujem, ali u ovom trenutku rezultat mi nije primaran. Mnogo mi je bitno da igrači budu na nivou kakav ja, fizički na nivou kakav ja hoću da budu i da jednostavno nemam puno povređenih igrača. Što se tiče ovog drugog pitanja, jeste, sad da ne budem skroman, napravili smo stvarno dosta dobre stvari. Prvenstveno nisi na prvenstvo, prvi smo na tabeli ispred Ludogoreca, to se nije dešavalo, ja mislim, 8-9 godina. 11 godina za redom Ludogorec šampion. 11 godina je šampion, tako da je to stvarno jedan dobar rezultat koji nam daje neku motivaciju više, da nastavimo, da radimo još bolje i da probamo da budemo konkurentni sa Ludogorecom. Znam da će to biti mnogo teško, Ludogorec je... je ekipa koja se izdvaja u odnosu na kvalitet, u odnosu na ostale ekipe bugarskog prvenstva, ali ipak CSKA je uz Levski najveća ekipa u Bugarskoj, najtrofenija ekipa, ima obavezu i prema navijačima i prema ljudima u klubu i prema gazdi da se svake godine bori za trofeje. Nedostaje li vam Partizan? Pretpostavljam da je pitanje izlišno, ali opet navijači vole uvek da čuju. Pa dobro, nedostaje. Znači ja ceo život sam Partizanovac, tako ću biti do kraja života. To uopšte nije upitno. Pratim sve što se dešava u Partizanu, što je normalno. Pratim rezultate. U kontaktu sam sa pojedinim igračima, sa ljudima iz stafa, sa nekim ljudima koji su igrali sa mnom, koji su gore na vrhu kluba. Tako da znam sve što se dešava u Partizanu. Nije uvek lako, ali uvek lepo je neka rečenica koja se prethodnih nekoliko godina bez trofeja dosta provlači, a navijači kažu treba samo još više voleti Partizan. Da li se Saša Ilić slaže sa tim? Ja sam za to saglasan. I kad je dobro i kad je loše, jednostavno Partizan se voli, voleći se do kraja života. Sigurno da nismo navikli, eto od kad sam ja počeo da igram, nikad nije bio ovakav period, da toliko dugo nismo uzeli prvenstveno titulu prvaka, ali dobro, dođe neke takve godine kada Partizan nije prvi, ali mislim da neće to dugo trajati, da će u najskorijem mogućem roku Partizan ponovo se vratiti na pobednički kolosek i uzimati i titule i trofeje i igrati Evropu. U Evropi je situacija dijametralno suprotna. Zapravo Partizan jako fino igra. Evo, prvi put u istoriji se desilo da je Partizan vezao 2 proleća u Evropi. To je nešto što se dosta retko dešavalo u prethodnih 30 godina. Ta proleća, evo recimo prošle sezone i osmina finala. To su velike stvari, prvenstveno i za srpski fudbal i za Partizan. Partizan stvarno pravi odlične rezultate u Evropi. I prethodne godine, kada je prošao do osmine, i ove godine, kada je prošao jednu izuzetno tešku grupu protiv jednu izuzetno teških protivnika. Mi se svi nadamo da Partizan ima određene šanse. Ne, nadam se, ja sam uveren da Partizan ima velike šanse da eliminiše Šerif. Ne treba nešto se zanositi da Partizan može osvojiti ligu konferencije, ali svaki naredni stepenik koji prođe će biti jedan veliki uspeh za Partizan. Šta je ključno u duelima sa timovima koji su možda i jači na papiru od, recimo, Partizana? A evo, toliko je bilo primera kada ste i vi pobeđivali takve duele. Pa dobro, vidite, Partizan je prvenstveno, ajde kad pričamo ove dve utakmice, ovom kvalifikacijama, za Ligu konferencija grupi on je eliminisao i ni
Nicu koja jednostavno spada u 5-6 ekipu u Francuskoj i jedan nemački prvoligaš Keln koji je pobedio 2 puta, to je stvarno jedan veliki uspeh. Svi ljudi očekuju, znači mi smo malo i nerealni, očekuju da Partizan sada kada izvuko Šerif da će to lagano biti prolaz, ali ljudi moraju da budu svesni da velike razlike između timova više nema i da Partizan maksimalno ozbiljno mora da shvati tu utakmicu. S druge strane, mi imamo jednu veliku prednost, a to su naši navijači, naš stadion i nadam se da će uz njihovu podršku Partizan eliminisati Šerif. Na leto će Partizan imati priliku, eto, ako osvoji titulu, direktno da igra Ligu šampiona, ako ne, imaće kvalifikacije za Ligu šampiona. To je nešto čega smo se svi veoma, veoma uželeli, pa eto i da se prisetimo, recimo, te utakmice sa Newcastlom. Skoro sam i sa Milivojem Ćirkovićem pričao, on mi je rekao da je Taribo Vest imao neki svoj performans u slačionici pre te odlučujuće utakmice. Da, mi se stalno vraćamo i sigurno da su to najveći uspesi Partizana, baš od kad sam ja igrao, to su te dve Lige šampiona protiv Newcastle i protiv Anderlechta 2010. godine. Tada je izuzetno bilo teško ući u Ligu šampiona jer nije bilo povlašćenih ekipa i mogo si u tom krugu da izvučeš neki Newcastle koji je završio sezonu kao treći ili četvrti u Premier Ligi. Mi smo stvarno te dve utakmice odigrali izuzetno dobro i to mislim i utakmicu u Beogradu, gde po meni smo bili dosta bolji protivnik, promašivali neke određene šanse, ali nam se sve to vratilo u Newcastle. Prevelika želja naša za pobedom, jednostavno za borbom do svih tih 120 minuta. Dali smo sve od sebe, imali veliku dozu sreće i jednostavno svi već znamo da kroz te penale ušli u Ligu šampiona. Što se tiče jeste, Taribo Vest je bio jedan od prvih stranaca koji je došao u Partizan i čovek koji je igrao za mnogo velike evropske klubove i koji nam je pomogao samim svojim iskustvom, nam je preneo kako se igraju te velike utakmice. Kao i uvek i pre te utakmice i tada, on je tražio, koliko s mene sećanje služi, tražio da svi treneri i rukovodstvo izađu iz slačionice i onda on nama jednostavno samo ukazao za neke određene stvari, a najbitnije je da mi ovu utakmicu nemamo šta da izgubimo, da igramo bez, da poštujemo protivnika, ali da igramo bez straha, što smo mi uradili. Sigurno da i te njegove reči koje nam uputuju su nama dali još jednu dodatni elan za sve što se dešavalo na utakmici. Penal serija, izuzetno stresna, niste izveli penal u prvih 5, ali kada je bilo najteže, jedan pravi, kapitenski, savršeno izveden penal. Ono što je činjenica, ja mislim da sam to pričao, s obzirom da je 120 minuta takvog ritma ostavilo traga na svim igračima, prvenstveno na meni. Sećam se da je Lothar Matthäus jednostavno samo došao, prošao pored mene i pogledao me, jednostavno i verovatno po mojim grimasama odlučio da ja ne šutiram, da šutiram u toj prvoj seriji. Kako su se stvari izdešavale i kako su prošli tih 5 izvođača i kako se desilo da mora da krene 6, ja sam jednostavno imao sam već i toliko utakmica u Partizanu da sam samostalno krenuo da šutnem taj penal. Ono što ljudima izgleda da posle odgledanog penala, da je to se izgledalo rutinski i lagano, samo ja znam kako sam se osjećao i dok sam prilazio lopti i kad sam šutirao loptu. Ono, ja nisam čovjek koji nešto priča, hteo sam baš tako. Ja sam čovjek koji je hteo šutnem po zemlji, penal ono otišla gore, ali srećno završilo se onako kako treba. I ovo sad čitao sam Milivoje. Milivoje što je rekao, jeste kad se izdešavalo da su oni promašili naredni penal, da jednostavno ja sam video Milivoja, mi smo bili cimeri, ja sam mu rekao samo u ovom trenutku idi, nastalo je malo metež među ne on, zato što Ćirko nikad ranije nije šutirao penal. Ćirko je preuzeo odgovornost i ušao u anale. Upravo to je Milivoj ispričao u Partizanovom podcastu, tako da pogledajte i tu fantastičnu epizodu. A šta mislite, da li ova Partizanova generacija može da ponovi neki takav sličan uspeh? Momci su vrlo motivisani, žele da dobiju tu priliku, imaće je na leto i da li bi oni mogli da se plasiraju u Ligu šampiona? Pa mi svi to želimo. Ono što je činjenica da ove sezone prvak ide direktno u Ligu šampiona i to je jednostavno ono za što se treba boriti. Koliko god je situacija teška,
I realno 10 bodova u našoj ligi je mnogo velika prednost, ali nikad ne treba odustajati. Postoji taj drugi put, a to je jednostavno da završiš kao drugi, gde imaš neke određene kvalifikacije za Ligu šampiona. Taj put je mnogo teži, ljudi su svesni da igraju protiv ekipa koje su završavale drugi ili treće u najboljim evropskim takmičenjima, ali postoji ponovo neka određena šansa. I sigurno da Partizan se treba boriti, mi se svi nadamo da... Ja bih volio da Partizan bude prvi, da bude direktno otišao u Ligu šampiona, što je, ponavljam, teško, ali nije neizvodljivo, treba se boriti do kraja, a postoji i ovaj drugi put da Partizan prvenstveno završi u borbi sa direktnim konkurentom do kraja, a onda proba da napravi neke određene stvari. Ponavljam, to je izuzetno teško, za sve to kakav god tu treba imati veliku dozu sreće, ja se nadam da će možda imati. Prva šansa za taj preokret u prvenstvu je 1. marta u večitom derbiju na stadionu večitog rivala. Igrači su se negde složili da im je možda u nekim derbijima falilo malo i drskosti, malo i bezobraznosti. Šta je to glavno što je ključno kada se ode na stadion večitog rivala da se tamo pobedi derbi? Pa nisam ti ja baš toliko kompetentan da nisam ja toliko puno pobeđivo, a igrao sam toliko derbija na stadionu Crvene zvezde. Ali sigurno postoje šansa, daleko od toga. Derbija je specifična utakmica i ponavljamo jednu istu priču, sve zavisi od prvenstveno od inspiracije nekog određenog pojedinca. Uvek je derbi stvarao neke nove junake fudbalske, tako da se nadam da će taj junak biti iz redova Partizana. Ipak i do tada ima nekoliko utakmice koje Partizan treba rešiti u svoju korist, otići tamo samouvereno, bez nekog velikog opterećenja, jer sada nema šta specijalno ni da izgubi. I ja se nadam da Partizan, ne nadam se, nego sam ubeđen da ima kvalitet, ali... da pobedi na Marakani, ali sam siguran da je to izuzetno teško. Navijači su vam puno pesama spevali, što ovih navijačkih, što ovih studijskih, recimo grupa JNA, i ta proslava 70. rođendana Partizana, prosto je bilo neverovatno, našli ste se i na Bini u jednom trenutku, malo je Partizanovaca koji nisu zaplakali dok su gledali tu predstavu. Dobro, sama činjenica da su mene svrstali u rang sa nekim Ocom Vuketićem, Manceom, Vladicom Kovačevićem, Galićem i svi tim, ću sigurno zaboraviti velikim imenima Partizanove istorije, to mi je jednostavno jedno izuzetno zadovoljstvo i čast. Ja sam izuzetno srećan i ponosan što sam bio, što sam deo tog društva i ponavljam što sam jednostavno, ja imao tu sreću što sam ceo svoj život u Partizanu i navijam za taj klub i volim ga i jednostavno obeležio sam neku istoriju i to je ono što je neprocenjivo. Koji je fudbaler protiv kojeg ste igrali najteži protivnik, da vas je najviše oduševio, kakav je to igrač? Dobro, bilo je puno, mnogo dobrih igrača protiv kojih sam igrao i neko, sigurno da je Zuba Ronaldo jedan od najboljih igrača koje sam ja gledao i imao sam sreću da igram protiv njega. Ja nisam imao čast da igram, gledao sam ga, nisam imao čast da igram protiv Mesija i protiv nekog Maradone, ali ajde, Mesije je igrao u nekoj eri kad sam i ja igrao, nisam imao sreće da igram protiv njega, ali sam igrao par puta protiv Ronalda i jednostavno sama ta pojava i te neke određene sposobnosti koje je on imao, to se jednom rađa, to mu Bog daje i njega su jednostavno te neke određene povrede sprečile da jednostavno da bude najbolji igrač za mene svih vremena. Titula 2017. godine po mnogima i po starijim navijačima Partizana jedna od najdražih, ako ne i najdraža titula Partizana u istoriji. Šta je bilo ključno da se osvoji ta titula? Potom je usledilo i ono slavlje, korteo na ulicama, vi u autobusu, Argentina na ulicama Beograda. Dobro, znaš kako, mi smo u tom trenutku, koliko se sećam, nismo krenuli sezonu kako treba i zabeležili, ispali smo iz Evrope, zabeležili par nekih loših rezultata, došlo je do smene trenera i u tom trenutku ono što tu titulu čini slađim, niko se nije nadao da može da se desi.
korak po korak, jednostavno mi smo imali, beležili smo dobre rezultate, u nekim određenim utakmicama naš večiti rival je gubio te bodove, pobeđivali smo ih u derbiju, tako da je to jedna bila izuzetno stresna sezona, gde je možda večiti derbij odlučio ko će biti prvak, kasnije smo uzeli tu duplu krunu pobedom od 1-0 u finalu kupa, i mislim da zasluženo smo uzeli tu duplu krunu, koju jednostavno, ponovno kažem, s obzirom na početak sezone, kakve su nam se stvari izdešavale, da nismo imali neke određene sreće, niko nije pretpostavio da ćemo uzeti, ali ekipa je rasla iz utakmicu u utakmicu, beležila dobre rezultate i na kraju se završilo najbolje po nas. Čini se da tu možda bila i ključna jedna utakmica koja je mnogima promakla, to je protiv Napretka iz Kruševca na stadionu Partizana. Gubili smo 2-0, dobili crveni karton, a onda su, Leonardo, čini se da baš sa vama odigrao jedan dupli pas, nekako nas vratio u život, potom je i Božinov iskusno pao i na kraju smo uspeli da preokrenemo tu utakmicu. Posle utakmice sam ja negde pomislio, možda ipak moguće. Pa dobro, mi smo imali puno takvih utakmica koje nisu išle u pravom smeru i sad uz dužno poštovanje svih igrača koji su bili tamo, sigurno da najveći doprinos toj duplo kruni su davali Leonardo i Đurđević koji su postigli baš puno golova te godine. Leonardo je jedan specifičan igrač, jedan stranac koji je Partizanu doneo puno, jednog igrača koga ja izuzetno cenim, koji je imao neke svoje bubice u glavi, ali na terenu bio prava zver i stvarno je davao maksimum i mi smo to znali da prepoznamo, tako da mi je bilo jedno zadovoljstvo igrati sa njim, jer mislim da je taj igrač koji je imao kvalitet za ozbiljne evropske timove. Nažalost, veći deo vaše karijere u Partizanu je prošao u podelama navijača u kojima... Pretpostavljam da ste najveći gubitnici bili vi na terenu kada podrška nije bila onakva kakva treba da bude. Možda negde i apel navijačima, eto, u budućnosti bar da budemo malo pametniji. Dobro, znači ja prvo i osnovna stvar, uvek sam imao fantastičan odnos sa navijačima, verovatno, jer sam osoba koja je prošla celu Partizanovu školu i navikao sam da trpim i neke loše stvari, a s druge strane i da se ne obrazim na mnogobrojne hvalospeve koje sam dobio od navijača. Ne volim što su se dešavali te neke za moje vreme, mog igranja u Partizanu, te neke određene podele, jer oni moraju da shvate da to prvenstveno može mnogo negativno da utiče na mlade igrače, na njihovo samopouzdanje. Ja bih volio da jednostavno Partizan ponovo i njegovi navijači naprave tribinu onako kako treba da bude, jer samo ako su pune tribine, to može da daje veliku podršku igračima, daju svoj maksimum. Ja se nadam da će to biti. Kad smo kod omladinske škole, evo, nedavno mi je i Bogosavac rekao, baš smo pričali ovde na pripremama, u školi Partizana se deca uče da vole Partizan i da igraju fudbal. I to je nekako kako bi trebalo da bude. Pa dobro, slažem se. Znači, ako se fudbal menja, jednostavno sad postoje neki određeni parametri koje neki igrači trebaju da postignu, mogu da ranije, da na osnovu tih nekih fizičkih parametara, da donesu neke određene zaključke o igraču, kakve karakteristike ima. Ja se ponovo držim one stvari da deca koja dolaze u Partizan, prvi i osnovna stvar, šta im je najbitnije, da vole fudbal. Da vole fudbal i da jednostavno u jednom određenom trenutku samo iz te prevelike ljubavi prema fudbalu i prema Partizanu može da se desi nešto. Partizan je uvek bio u vrhu što se tiče te omladinske škole, puno igrača koji su prošli Partizanovu školu su napravili velike karijere i doneli Partizanu i puno novca i puno slave u Evropi, tako da niko ne može da me ubedi da u Partizanovoj omladinskoj školi nema igrača koji će u nekim narednim godinama zameniti neke određene igrače koji su sada protivnici Partizana. Raduje li vas što su u dresu sa nacionalnim grbom, pa maltene polovina tima su sigurno deca Partizana, i Mitrović, i Vlahović, i Bleki Milenković, Strahinja Pavlović, Lukić Živković, da ne nabravamo sad sve, ali zaista i oni su negde odrastali pored vas? Dobro, sigurno jesu, skoro svi su odrastali, ja sam imao i sreću da radim jednostavno neko određeno vreme, ne toliko dugo sa njima. S druge strane, imao sam sreću i da igram. Sve su to dobri momci koji su vrhunski profesionalci, koji su nosioci u svojim klubovima gde igraju i koji jednostavno znaju da je Partizan
njihova matična kuća i stalno se sećaju. Meni je drago što puno reprezentativaca Srbije je iz fudbalskog kluba Partizan. I za kraj bih vas pitao, neka je to poruka navijačima Partizana koji su negde možda upali malo u letargiju, ali verujem kada im se kapitan obrati da će to ipak... Dobro, nema tu, jednostavno, nema tu nešto specijalno da se kaže. Oni su, navijači Partizana su i oni su svesni da je igračima Partizana njihova podrška potrebna. Da jednostavno, ako se ovih bude više, bit će lakše i igračima. S druge strane, ja sam svestan da navijači Partizana su u prethodnim godinama nisu toliko navikli su stalno da Partizan bude prvi. Sad se desila malo drugačija situacija, ali dobro, Bože moj, i to neće trajati večno, promenit će se. Tako da, jedino uz njihovu podršku, igrači Partizana koji su trenutno i koji će biti u klubu mogu da daju više i oni moraju da budu svesni da bez njihove podrške oni igrači ne mogu da daju svoj maksimum i da su im potrebni. I ja mislim se da će se napraviti taj balans. Sigurno tu su zaslužni igrači, jer samim tim ako prave dobre rezultate, više navijača će dolaziti. To je sve uzajemno povezano. Hvala vam puno na ovom fantastičnom razgovoru. Hvala i vama. Dragi Partizanovci, bio je to Saša Ilić. Hvala vam na pažnji i nastavite da pratite Partizanov podcast.